Ono što je evidentno, što su svi primetili, jeste da ste se potpuno transformisali u smislu stylinga. Da, da, šta je uticalo to, taj dolazak u Zvezde Grande ili nešto drugo? Pa prosto se to desilo samo po sebi, možda me i to malo više inspirisalo, Zvezda Granda. Prosto ta mladost i ta energija koju oni imaju, šalim se, sve je nekako spontano se desilo. Prosto pravi moment. Jel nema veze što sedite pored Jelene Karleuša, ona važi za kao najstilizovaniju ženu sa javne scene, pa kao da je parirate? Ne, ja ne pokušam nikom da parem, ona zaista super je stilizovana i tu nema reči. Jel imate stilistu ili sami ste stilizovani? Imam stilistu, da. Ovog puta mi rade dvoje ljudi, znači Stefan Orlić, već da kažemo godinu i nešto, boga mi, godinu i po. I po prvi put sarađujem sa Irenom. Stefan sarađuje i sa Cecom, jel možda ima i tu nekog uticaja na vas da se odlučite da njega odabere? Pa Ceca ga je i preporučila. Tako smo i došli da sarađujem. Zbog čega Marija Šerifović ima tako neko oštro mišljenje o vama? Pa to ne znam, to morate nju da pitate, ali svako od nas ima svoj stav. To konstantno napadanje ni podoštavanje nekog vašeg rada sa Marine strane, s obzirom da ona je mlađa od vas i da bi možda trebalo da vas poštuje? Pa ne verujem, Marija, mislim, morate nju da pitate, ja zaista mislim da Marija moj rad i mene kao estradnog umetnika poštuje, to je moje mišljenje, ali opet za nešto bliže morate nju da pitate, jer ja zaista poštujem njen lik i delo. Svi gledalci koji prate takmičenje nekako vide da su ti napadi na vas konstantni. Nemojte mi reći da vi to niste primetili. Pa ne, jesu, ali to nisu napadi, to prosto ne mislimo isto. Evo, sad smo snimali u ponedljak i opet je bilo tako, ne mislimo isto. A toga će biti i dalje, jer ću ja uvek biti ovakva, a verovatno će ona biti uvek takva kakva jeste. Pa kad biste morali da se odlučite, sa kim biste snimili duet, sa Karleušom ili sa Marijom? Ja sam rekla da već Mariju zaista jako cenim i poštujem, taj stil volim koji ona peva i sa njenom mamom se znam dugi niz godina, Mariju znam još iz tinejdžerskih dana i mislim da bi bilo možda dobro kad bi ukrstile nas dve svoje vokale na jednoj pesmi.